je bila jedna od prvih mojih turneja koje sam se ja radovao sa gospodinom Šerpom. Odigrali smo ovde utakmicu. Koje godine to beše? 64. godine. To je davno bilo. Ja sam bio tada mlad igrač Crvene zvezde. Znam da mi je to bilo veliko zadovoljstvo da se putovao, uvek kad sam putovao iz Beograda, u tom periodu je bilo nešto veliko. Isto se tako raduje kao do sada. A uspomene za Pirot me vežu i vreme embarga i Crvene zvezde koja je bila gost u Pirotu kad smo odlazili tajno da igramo u Bugarsku i sa prijateljima iz Pirota gde smo provodili vreme na Staroj planini uz dosta šale i dobre hrane. Inače sam vezan za Pirot i preko vašeg najpoznatijeg košarkaškog radnika Pešića koji je to. Sarađivali smo, ja sam imao sreću da me on predložio da budem i trener nemačke reprezentacije posle njega, što je jako bilo teško, on je već bio evropski prvak, ali u svakom slučaju vežu me i lepe uspomene vezane za Pirot, eto je tako gospodina Pešića. Sa Crvenom zvezdom, kad sam došao, to su bili igrači koji su Tomašević, Saša Obradović, koji su posle toga jako poznati reprezentativci. I na jednom ručku on je pokazao sliku od te 64. godine, a ja sam se uvek ljutio na igrače, eto to je ono što se promenilo. Ne, žuljaju me ove Nike patike, možda su bolje Adidas. Onda sam im pokazao, rekao, vidite u kojim smo patikama igrali, pa nam je bilo lepo, znači volili smo da se bavimo sportom. Promenilo se puno. Ja sam sad malo možda i kritičniji, 72 godine, pa postajete kao mapetovci, oni što kritikuju matori. Sve mislimo da smo mi to nekako bolje radili, šalim se, napredovala je košarka puno, fizički je napredovala, to je jedna druga košarka, žao mi je što je naša zemlja sad ipak jedna mala zemlja, kao celina, kao stara Jugoslavija, bili smo zaista vele sila, mada i sad očekujem da će eto sa jednim od mojih igrača koga sam trenirao i koji je igrao kod mene, Saša Đorđević, da će to opet da dođe na neke staze, jer ima dosta mladih igrača. Možda je nesreća, ako ste me pitali za promene, što jako mladi odlaze u inostranstvu, ne dobijaju pravu šansu, pravi rad i propadaju jako dobri talenti gde